živa čotke, naučenjak shvati, da se život drogi, kamo da se vrati, u buljaka cvetu, potokom u reku, drveće i vice, umi svoje lice, upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, malo dobre volje, korakom u polje, zagri svoje srce i bit će ti bolje. U prirodi jesmo i nije nam tesno, kamenčići stena, ti i vaseljena. Upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se, upri, upri i rodi se, upri, rodi se, upri, rodi se. Napolju je zima i pali sneg. Sve one bubice i crvići kojima se ptice hrane su nestale. Nema ni voća, biljki, semenja. Samo puno hladnih dana do prolećnog otopljenja. Zato sam za ptice spremila hranu, da im pomognem po snežnom danu. A da nam hranu ne prekriju pahuljice, trebaju nam i za ptice hranilice. Hranilice? To je složena stvar. Dajte nam malo kukuruza samo. Ne možemo hranilice da čekamo. Hranilice ću brzo i spretno napraviti ja. Od starih varjača i plastične flaše napravit ću hranilice za ptičice naše. Kaži mi, Sunčice, šta ti je u planu? Kako si za ptice pripremila hranu? Nije što sam Sunčica, već znam da ptice vole suncokreta semenkama glad da utole. To je tačno, možete nam spremiti lomljenu pšenicu, sirak i proso. Ako je tako, sve to ovdje imam. Dajmo se na posao. Samo jedan tren, nešto važno da napomenem. Da za labudove ne trebaju hranilice, mogu reći i ja. Polako, labude, doći ćete i vi na red. Hrana treba da prija, ali i da bude puna kalorija. Pticama ne treba davati suvoga hleba, jer to im stomaku smeta. I od koristi veća je šteta. Tačno je rekao Šumenko, od hleba nam stomak postane na duvenko. Pa da počnemo. Flaša se probuši i kroz nju se varjača stavi. Tako dobijamo platformu na kojoj ptica može da boravi. Sada ćemo flašu napuniti semenjem. Kako ptica semenke kljuca, tako ispada semenje novo. Ali time nije sve gotovo. Uz pomoć kanapa zavezat ćemo hranilicu za granu. I ptice na miru iznad tla mogu da jedu svoju hranu. Za senice i vrapce to je zgodno, ali kako tu labudovi da stanu? Naravno da postoje i druge vrste hranilica. Ovo je samo jedan primjer, ali najvažnije je da se nahrani ptica. Upravo tako. Nekada je dovoljno samo pored drveta ostaviti malo hrane. A evo i za labudove. Pa koliko u kljun stane. Prijatno, labudovi. Hvala ti, Šumenko. Stvarno nemaš mane. A da li vi znate zašto treba da hranimo ptice preko zime? A da li znate čime? Pa treba da im pomognemo to što nemaju hrane preko zime i mogli bi tako da uginu. Ptice preko zime treba da hranimo zato što im je jako hladno i sneg je prekrio svoje semenke i crviće. Da im napravimo kućice od drveta, da stavimo tu hrane, na prozor da ostavimo neke semenke. Ptice ne treba hraniti hlebom nego raznim semenkama. Ptice ne smijemo da hranimo hlebom zato što hleb ima puno aditiva i može da im se naduva stomak i da uginu. Ptice treba da hranimo zrnevljem kao što su proso, pšenica, suncokret i kukuruz. Postoje dve vrste ptica, stanarice i selice. Ptice selice idu na jug u Afriku, a ptice stanarice ostaju ovdje i preko zime.
postoje više vrsta stanarica, to su gugutke, golubi, vrapci. Ptice stanarice su kreja, vrabac i sedlica. Mi smo danas došli po ovom hladnom danu da pomognemo pticama. Pticama treba da pomognemo preko zime da bi nam pevale na proleće. Svake zime kad sneg padne, mnoge ptice budu gladne. Nema buba, nema zrna, da stvar ne bi bila crna. Uzmi mala kukuruza kraj drveta stavi, neka ptica pojaš će ga, bit ćeš druga pravi. Uzmi mala kukuruza kraj drveta stavi, neka ptica pojaš će ga, bit ćeš druga pravi. Ako ptice ne hranimo do prolećnog doba, neće biti ptiče pesme, a to biti ne sme. Ako ptice ne hranimo do prolećnog doba, neće biti ptiče pesme, a to biti ne sme. Hvala ti, Šumenko. Hvala ti, Sunčice. Hvala i vama što mislite na ptice. Malo hrane ptici dati, pa u pesmi ptica uživati. Senica je ptica pevačica, to će ona znati. A mogao bih ja malo zasvirati.